Evo nas ispred Baby Art programa. Čuli smo da je veoma tražen. Zbog čega? Pa Baby Art program stiže iz Holandije od firme Dorel, koja inače radi s Maxi Kozijem. Zanimljiv je zato što je zanimljiv za roditelje i njihovu decu, jer ostavlja uspomenu na njihove prve dane od rođenja, pa tamo dok ne počnu da gube neke prve zubiće. Znači, akcenat kod ovog Baby Arta je na otisku stopala i otisku prve šakice. Znači, to je ono prvo, pa onda idu dalje ka crtežima, ka otisku rukice bojama, ka zubićima i ka nekim dnevnicima. Ovo je jedan od najlepših načina da sačuvamo uspomenu na odrastanje dece, jer deca veoma brzo rastu. Ranije smo otiske ruke i nogu naše dece radili sa tušem, vodenim bojama, a sada za to postoji neka smesa koja je ekološki prihvatljiva. Jeste, to je veoma prihvatljiva smesa, ekološki je ispitana, ne ostavlja nikakve posledice na decu. Roditelji rado prihvataju i najčešće se uzima kao poklon. Kad se prvi put odlazi u kuću se vidi bebica i eto, mislim da je izbor zaista dobar.